Savremeni život nam ne ostavlja mnogo vremena da razmišljamo. Sve je toliko pojednostavljeno. Zato su brendovi toliko značajni. U deliću sekunde daju nam jasnu sliku o proizvodu ili usluzi. Obećanju i ispunjenju. Tema ove emisije su ljudi kao lični brendovi. Moj cilj je da uporedimo kako ih drugi vide sa tim kakvi su oni zapravo. Ja sam Ivan Stanković. Dobrodošli u novu sezonu emisije Šta sam tebi, a ko sam sebi. U životu je najteže uspeti i trajati. On je to postigao konstantno igrajući na svoju autentičnost srpskog seljaka, menjajući uloge i poslove. Imao je uspone, ali i padove. Bio je najpoželjniji kandidat za člana raznih stranaka, ali nikada nije izdavao svoje trojstvo, porodicu, veru i čast. Nekada i na svoju štetu. Dame i gospodo, Radoš Bajić. Dobroveče, danas nam je gost Radoš Bajić. Drago mi da smo se konačno uspeli da dogovorimo da dođeš. Što si stariji, to si teže dostupan. Je to tačno ili... Pa, dobro. Dakle, Ivane, prvo što sam te večeras pitao pre nego što smo ušli u studio, poštujući instituciju televizije, da li smo na vi ili na ti? Ti si mi rekao na ti. Na ti. E, tako. Pa, onda nema razloga da gledaocima vaše televizije koje pozdravljam, prvi put sam na ovoj televiziji, da gledaocima ne kažem da smo nas dvojica prijatelji dugogodišnji, ali bez obzira što smo prijatelji, ipak je trebalo dosta dugo vremena da se dogovorimo kad ću ti doći u goste. Bili su različiti razlozi. Najvećim delom moje zauzetost oko snimanja TV serije igranog filma Heroji Halijarda. A na izvestan način, da budem iskren, kad pogledam šta se događa na našoj javnoj sceni ili kako to vi marketinški stručnjaci kažete na medijskom... Nemoj da se vređamo sada. Šta se radi na medijskom prostor u Srbiji, da toliko televizija, toliko zvezda, toliko važnih i značajnih ljudi, a kad tome dodamo i naše političare koji na čas se časa i koji jedva čekaju da odu i da negde pričaju, onda sam ja racionalno poslednjih godina, a lako kontinuirano zadnjih godinu dana, rekao bih povukao ručnu, i rekao sam, neka me malo nema. I evo, moja odluka je, uvažavajući i ceneći tvoj poziv, poštujući i tvoju emisiju i tvoje gledalce, da moj prvi dolazak posle toliko godina, zapravo, rekao efektno godinu dana, bude ovde kod tebe. Super, hvala ti na toj časti. Veoma mi je drago, lično, zato što stvarno... Od početka sam hteo da te dovedem, međutim, bez obzira na naše odnose... Mene je teško dovesti. Pa znam, to je nekako. Dešava se sve, ali dobro, šta je bilo, bilo je. Sada, gde ide ovaj svet, koliko ovih televizija, ima više televizija nego gledalaca, više televizija nego voditelja, vidiš da sam ja počeo da se bavim voditeljstvom. Ti o tome nisi razmišljao da postaneš voditelj, ti si bio u stvari, je li tako? Pa ne... Ja mislim da su to, ajde da kažem, globalni društveni procesi. Danas imamo takvu sliku i takvu okolnost. U vreme kad sam ja, da tako kažem, prvim nesigurnim koracima ulazio u ovu profesiju, 70. godina prošlog veka, mi smo imali praktično jednu ili možda čini mi se dve televizije. Do nedavno, do pre 4-5 godina, u onome delu posla kojim se ja danas bavim, imali smo godišnje, smo snimali 4 televizijske serije. Danas je to eksplodiralo, a ja mislim da je razlog tome jedan globalni ulazak u jednu novu sferu i rekao bi jednu novu eru komunikacija, medija i svega toga. Danas praktično svako može da participira
u javnom životu, preko interneta, preko društvenih mreža. Svako može u anonimnosti svoje sobe da iskali svoj best, da izrazi svoje nezadovoljstva, svoju mržnju, svoju desperatnost. A pandam tome je zbilja veoma veliki broj televizija, veoma veliki broj TV portala. Ja ne mislim da je to loše, ali u tom jednom, to jednoj papazjaniji koju imamo na medijskoj sceni, verovatno je neophodno uraditi nešto što, čega, rekao bih, svi oni koji kreiraju te programe nisu dovoljno svesni. Da bi upravo kvalitetom, znači morali da neki način pariraju jednom kvantitetu, jednoj hiperprodukciji i jednoj kakafoniji, jednoj potrebi da svi budu atraktivni, da svi otkriju nešto što do sad nije otkriveno. Pa onda imamo termine izronilo je, pojavilo se, ne znam, eksplodiralo. Da, eksplodiralo i tako dalje. Na izvestan način nemam ništa protiv. Prvo, jako je dobra stvar da je veoma veliki broj ljudi koji radi, koji servisira sve te i televizije i TV portale, pa ako hoćete u domenu filmsko-televizijske produkcije, svi oni ljudi koji proizvode programe, su našli egzistenciju, našli su uhleblje, imaju kontinuirani posao. Dugi niz godina ljudi iz medija, a rekao bih i ljudi iz moje branše, su imali jedan permanentni napor da dođu do posla. I najveći rezultat je bio ja radim, a valjda je normalno da ljudi imaju pravo na rad i da to bude jedan kontinuirani proces. Ja moram da priznam da sam normalno, privatno, prilično kritičan u odnosu na mnoge stvari i što pokad kada vidim. I čak sam počeo da posustajem vrlo ozbiljno, da čak ne stižem ni da gledam sve ono što se proizvodi u hiperprodukciji serijskih i televizijskih igranih programa, jer prosto to više je nemoguće ispratiti. Ali nemam ništa protiv, u krajnjoj liniji ima jedna čarobna sprava koja se zove daljinac. Ja uvek to govorim mojim kolegama sa kojima radim na našim projektima u okviru naše produkcije Kontra Studios. Makar da radili veliki produkcijski zahvat ili da radimo manje forme. Ja uvek govorim da kažem da moramo biti ozbiljni, da moramo biti trpeljivi, da moramo biti pametni, da moramo uložiti napor, jer će sve to što mi radimo izaći pred sud gledalaca i pred sud naroda. I sad imamo tu srećnu okolnost da kad nešto surfujemo preko daljinca i onda vidimo negde da je nešto u redu, mi tu ostanemo. Ja to u terminologiji filozofije moga života slikovito objašnjavam na sledeći način. Imamo odavde do Slavije tezge na kojima se nešto prodaje. I sada kao na vašarima, kao na pijaci. I sada ljudi treba nešto da pazare. Znači, savremeni čovek danas treba da konzumira informaciju, sadržaj, zabavu, da se relaksira. I onda on ide. Tamo da je nešto zanimljivo, nešto istinito, uverljivo, verovatno, atraktivno, profesionalno, on će stati tu. Na toj tezgi će stati i tu će kupiti paradajz, papriku i tako da je to dobro. A to što nije, to što je falš, što je izblefirano i tako dalje, on će pored toga proći. I takvu sudbinu, otprilike danas u nečemu što se zove jedna medijska tržišna utakmica, verovatno imaju svi koji to rade. A reci mi, kako se ti lično boriš sa tim? Jer slična smo generacija, bližimo se osmom, ulasku u osmo desetljeće. Ne, ne, to ti, molim te. Ivana, nemoj mi otkrivati. U šesto, izvini. Još malo pa ćeš ući u sedmo desetljeće. I onda ne, da ima jedna dobra stvar. Kaži. Arsenov, stih jedan, velikog pesnika i poeta Arsena Dedića. Da, koji je rekao, s kim ću ostati mlad ako svi ostarite. Dobro, tako da, nećemo o tome. Nastavi. Ali jedno pitanje filozofsko. Ja sam recimo kod sebe
primetio neki drugačiji životni stav, što je generalno u redu, jer je to sasvim normalno. Ranije sam video priliku u svakom problemu, a sad vidim problem u svakoj prilici. Jer jednostavno, normalno, biologija radi svoje. Koliko si ranije bio pun testosterona, ambicija da neke stvari uradiš, sada se to na neki način gasi, čovjek traži neko drugo zadovoljenje, kako će, čime će se baviti, kako će da se izbori sa svojim nekim stvaralačkim porivima, sa situacijom na tržištu. Kako ti sebe vidiš u ovoj situaciji? Čime se ti boriš sa sebe? Pa moram da priznam da ja sam u fazi životnoj, a i profesionalnoj, kada nemam tu vrstu osjećanja. Dobro, šta te interesuje? Šta te pali? Evo, nemam, evo zašto. Ali treba mnogo vode da prođe Savom i Dunavom, treba mnogo soli da se pojede, da bi se došlo u neku životnu i profesionalnu fazu, da čovek može da drži volan iz svog života, iz svog profesionalnog rada u sobstvenim rukama. Ja ni na koji način niti likujem, niti se gordim, ali bi mogao reći da makar poslednja decenija, posle veoma mnogo pobeda i poraza, posle veoma velikih uspona i velikih padova, da sam došao u jednu okolnost da na izvestan način mogu da budem gospodar iz svog vremena i da mogu da kontrolišem svoje ideje i da mogu da im se posvetim. Ima jedna zanimljiva stvar koja, rekao bih, vrlo podržava tezu u tvom pitanju, kad sam ja lično u pitanju. Ja sam do pre nekih možda 7-8 godina dnevno, u vremenu kad smo radili Selo Gori, kad sam radio Ravnu Goru, kad sam radio te velike projekte, ja sam imao dnevno po 200 ulaznih telefonskih poziva. Ja danas, bez obzira što radim nesmanjenim tempom, i rekao bi čak, ja otprilike moj radni rezultat u smislu funkcionalnosti je identičan onome kao kad sam imao 35 godina. Ja danas primim 4-5 poziva dnevno. E sad, to je pre svega pitanje jednog uređenja organizacije, discipline, uređenja i jednog smisla i svesti o tome da se određeni poslovi u realizaciji filmsko-televizijske produkcije kojom se ja bavim moraju sa punim poverenjem prepustiti drugima. Ja mogu reći da mi danas, i ajde, pošto je reč o meni, da ja danas oko sebe imam najmanje jedno 40-50 mladih ljudi koji su u punoj snazi, kreativni, školovani, pametni, koji na bazi jednog makroplana, scenarija, produkcijskog plana, znači zajedno sa mnom realizuju projekte koje radim. A šta tebe lično pali? Znači, ne govorim o organizaciji, to je sve to super, ali šta je ono, jer normalno je nekad te palila strašno gluma, pa te onda režija, pa produkcija, pa ovo, pa ono. Šta je sad taj neki ono što voliš baš onako puno da radiš, ono kad legneš uveče, pa ti onako pred očima šta ćeš da radiš? Neki cilj? Pa to, ja verovatno, znači, pre samo konkretnog odgovora, postoji 50 godina razloga, jer ja se praktično bavim ovim poslom, ako je ulazak na akademiju za pozorište, film i televiziju, koju sam ja upisao 72. godine, start mojih profesionalnih aktivnosti, školovali smo se, pa nešto smo i radili. A danas, 2022. ja sam praktično pola veka u ovome poslu. Znači, trebalo je mnogo toga da prođe. Trebala je velika borba, jako mnogo provera, jako mnogo udaraca glavom o zid, jako, veoma mnogo, da i u krajnjoj liniji postoji jedan normalni, rekao bi, razvojni proces. Jer u mom konkretnom slučaju, ja to znam da kažem i to je tačno, ja i dan danas učim. Postoje stvari koje u tehnološkom smislu
napreduju u samoj filmsko-televizijskoj produkciji, uopšte u medijskoj sferi, da ja i dan danas učim. Ako bi sada sumirali, de facto, ja sam jedan od, ajde da kažem, najstarijih srpskih filmskih glumaca. Znači, sa preko 100 uloga na filmu i televiziji. Ali sve moje interesovanja, ona su bila disperzivna. Znači, ja sam odmah na početku svoje karijere, nakon završene akademije, ja sam imao neki impuls i jedno osjećanje da bih hteo nešto da kažem autorski. Pa je tako još 76. godine nastala monodrama. O tom ćemo da pričamo, ali šta je sad u ovom trenutku, šta te ono pali? Šta je to radost stvaranja? Jer ne, to je recimo ne, evo nešto šta, stoje. Evo, pre svega, lično danas, znači od jedno četiri posla kojim se ja bavim, znači producentski rad, znači reditelj, glumac i scenarista, najviše mi prija da budem scenarista. Molim? I džed. A, dobro, to je Ne, to je, ja nisam razumeo da li se tvoje pitanje odnosi na privatni aspekt mog života. Šalim se. To je svakako na prvo mesto. To je svakako. Ali, znači, u profesionalnom smislu, znači, apsolutno od ta četiri eksplicitna posla kojim se ja bavim, ja se najbolje osjećam iznad laptopa, u jednom miru, nekoj svojoj samoći. Inače, ponešto sam naučio od Živojina Pavlovića, gdje sam imao tu sreću da završim njegov univerzitet. Od 86. do 98. godine, kad je Živojin umro, 96. on je režirao moj prvi filmski scenarij Na putu za Katangu i od tad smo postali veliki prijatelji. Kasnije smo radili Dezertera. I ako je ko izvršio jedan duboki kreativni uticaj na razvoj tih nekih mojih skromnih kapaciteta autorskih, koje danas mnogi hvala, ima ih koji to i kritikuju, onda je to Živojin Žika Pavlović. I jednu praktičnu stvar sam, pošto je i on čovek koji je bio zaljubljen u istočnoj Srbiji, u stvari genetski je bio seljak. On je seljak iz Vratarnice. Znači, i tako dalje. On je ustajao rano. Znači, ja ustajem rano. Ja ustajem 5:30 ujutru. I sve što sam... Čitavog života ili sada? Pa rekao bih, kad smo bili mladi, onda smo volili da spavamo duže. Ali zadnjih 15. godina, možda i 20. ja sam ranilac. Ali zato uveče ovaj termin, ove tvoje emisije mi je... Velika noćna mora. Ja sam morao danas malo da prilegnem da bi ovde bio uveče kao kokoška, zaspim. Već u 9 sati sam u krevetu. Ove dame koje su ovde, njima se to neće dopasti. Jer kakav je to Radoš Bajić, kako je to muško kad zaspi u 8:30. Treba da se ide u život, tako? Pa to je sada, promenili su se neki prioriteti. Ali, ajde sad... Dakle, odgovor je... rad na autorskim projektima i pisanje scenarija. I to je ono što držim kao dugoročni svoj plan. Znači, od prilike ja znam, bez obzira što je Bog tako rekao, da bi moglo biti član olimpijskog tima, makar da nosim lopte, hvala Bogu, Bog mi je dao zdravlje. Ali ja sam svestan da sam na neki način u poslednjoj etapi svog kreativnog života, i vodim računa da na vreme sve to bude, ali mislim da u narednih nekih, još nekih 4-5 godina imam još nekoliko projekata na koje mislim i ako Bog bude dao zdravlja, verujem da ćemo ih ostvariti. Pa možda i da produžimo to, viš, Clint Eastwood ima preko 90 godina i dalje režira, producira, tako da još si mlad, još si... Pa jeste, da. Između ostalog, stvarno, mislim, pre svega hvala ti na ovom poređenju. Vojvoda, Serdare, to smo se dogovorili na početku. Još kad bih znao da napravim film kao Clint Eastwood, to je Zastave naših očeva, onda, kako beše ono, Tajne reke, Madison, ona... Okrug. I sijaset filmova. Teško se sad prisjećamo. Ona koja je bokserka, bila na divna priča, mislim da je dobio Oscara, ne znam im. Ali moram da priznam, ja sam ga gledao sada kao glumca u nekim filmovima.
nije više za kameru. Ostarilo se. Ne, nije za kameru. Prosto, znate kako, treba pametan čovek, ne možemo silovati, ne možemo pobediti prirodu. Znači, pogotovo ako se bavimo javnim poslom. Onog trenutka kada gledalac, ovaj gledalac koji gleda sada tebe i mene, kad počne da nas sažaljeva, znači, treba da idemo da pecamo ribu. Znači, i tako da ja... Možda su već počeli. Ja još uvek. Ima jedna zanimljiva stvar kod mene. Ajde sad malo, pošto u kasne sate, da se ispričamo malo. Nismo se dugo videli, Ivana, je tako? Između ostalo, ja vidim da i ti to slediš. Ja se uvek nasmejem kad vidim ljude naše generacije koji se loše farbaju. Ne, pazi, to je strašno. Pazi, da ti kaže, nećemo imenovati, normalno. Kaže se, bajcuju se. Molim? Bajcuju se. Da, bajcuju se, da. Crvenkasto, ono, kao kana. To je Tito imao, to je on je bio rodonačelnik toga. Da, on je to promovisao, tako dalje. Naprimer, ja znam jednu stvar, da se nikad neću farbati, znači, i druga stvar, ima jedna divna dama koja je napravila sada ršum u ovim estetskim korekcijama, čudima, valjda je to marketing, pa joj neći upomenuti ime njene najznačajnije te firme medicinsko-estetske kakve, ali ona divna je doktorka velika, ona se zove Kristina Davidović. Sreću, pa nećeš pomenuti ime? Ne, ali ne, nisam rekao ime firme. Ja je poznajem, mi smo privatno prijatelji, vrlo bliski. I ona radi na tebi? I ona, ne, ona je meni jednom rekla, Radoše, ajde, kad ćeš doći, tačno znam šta treba da ti uradim. Ja sam rekao, Kristina, hvala, neće doći taj dan. Znači, najbolje je staro vino, najbolje vino, znači, dobija... Ako prokisne? Pravi šmek ako stoji. Pa ako prokisne, to je ono da idemo da pecamo. Onda je za sirće. Tako je, da. E, a reci mi... Otkud ti u glumi? Znači, ti je deo tvog brenda, deo tvog obećanja, znači, brend je obećanje koje se ispunjava, jeste deo da si ti strahovito vezan za selo, za svoj rodni kraj, gde baš nije idealno mesto za glumu, je li tako? Znači, tamo nisi imao prilike da ideš u pozorište svako večer, nisi gledao musicle, nisi bio na Broadwayu, ali otkud ti da kreneš tim putem? Znači, znamo da si krenuo ka Nišu, odnosno ka većem gradu, da muziku, da učiš muziku, to je u srednju školu, je li tako? Da, muzička škola, srednja muzička. I ta muzika te je ti omogućila dosta toga u životu, ali ti nije bilo osnovno preokupacija. Otkud na glumu? Pa vrlo jednostavno. Pre svega, u vreme kad sam ja se pojavio na akademiji da konkurišem za prvu godinu akademije, tada je u Jugoslaviji velikoj, tadašnje je bilo samo dve akademije, praktično Zagreb, Beograd, nešto malo Ljubljana i tako dalje. I tada je, znači, na mojoj klasi je tada bilo 513 kandidata, ili 520. U prijemni ispit je položilo 13. Znači, te godine se školovalo se 13 mladih glumaca. Opet mala paralela. Danas imamo akademije i glumačke škole i razne umetnosti ovakve, onakve na svakom ćošku. Prema tome, ja sam... Samo da ti izvinim što te prekidam. Ja sam sledeće godine propao na prijemnom ispitu za akademiju. Ja sam hteo da studiram. Glumu? Režiju. Ne, režiju. A režiju. Pardon, kameru. I bilo je 200 prijavljenih, samo su troje primali, tako da... Pa ne, ali to je jako dobro što su te odbili. Pa su usmerili... Zato što ne bi bio danas prvi marketinjski stručnjak Srbije. Pa to bi bio Fellini. Pa smo rekli da se hvalimo. Pa dobro, ajde. Ok, vraćamo se. Da, vraćamo se. Dakle, i ja sam zapravo... Mene je moja majka, Vera Bokojna, ispratila jednog jutra na jedan autobus koji je saobraćao između Titovog Užica i Skoplja, preko Vrnjačke banje i Trstenika. I, znači, noću je kretao, ujutru negde oko pet, prolazio je kroz Trstenik. I mene je majka ispratila i ja sam otišao u Niš u srednju muzičku školu 68. godine. I moj odlazak u Niš je odlazak jednog seljačića
jednog dečaka koji do sada, do tada nikada u rukama nije držao, između ostalo, telefon, koji nikada nije ušao u samoposlugu. To je za mene bio otvaranje jednog novog sveta, kamoli da je bio u teatru, kamoli da je negde, mada, ima jedno zrno. Dok sam bio u osnovnoj školi u svom selu Medveđa kod Trstenika, onda su teatri i pozorišta su obilazila sela. Ja se sećam, baš je Niško pozorište, a Niš je udaljen 107 km od Medveđe, dolazilo u zadružni dom i prikazali su predstavu Male bebe od Fejdoa. Ja sam bio fasciniran tom predstavom. To je strašno dubok trag na mene ostavilo. I jedan film koji je takođe emitovan u zadružnom domu sa aparature koja se više čula nego ton tamo, to jahali su na zapad sa Garijom Cooperom. I uistinu ono bilo, kad oni jašu, mi zaležemo ovaj, u gledalištu. Znači, tu su ta neka zrna koja sam ja u sebi osetio da će se nešto u ovom smeru događati. Ja sam otišao u Niš i nakon završenja srednje muzičke škole sam bio stvarno jedan od najboljih džaka te generacije. Ti si svirao harmoniku, jel? Jesam, da. Ja sam svirao harmoniku i danas je sviram. Imam dalape, jednu fenomenalnu dalape imam kod kuće. Imam i u selu jednu harmoniku. I onda, nakon završene muzičke škole, desilo se nešto. Od mog iznajmljenog stana, a promenio sam mnogo stanova u Nišu, prolazilo se do škole, pored pozorišta. I u jednom trenutku mene je nešto privuklo onoj ramu staklenom da ima oglasi da stoje. Tamo je stajalo, kaže, audicija za glumca. Ja se sećam toga da sam prišao tome i gledao. Niško narodno pozorište pravilo audiciju i tako dalje. Elem, kad sam završio srednju školu, nešto je u meni puklo. Uvek sam volao da pišem poeziju normalno. Šta si hteo da studiraš kad su te pitali? Ja sam hteo da studiram muzičku akademiju. I ja sam zapravo predao dokumenta, originalna dokumenta na muzičku akademiju, a kopije dokumenta sam predao na akademiju za film, televiziju. Šta si hteo da budeš nastavnik muzike? I rekao sam ovako, evo sad ću ti reći, rekao sam, ako me ne prime i ako padnem ovamo u onom užem izboru, ja se nikad ne vraćam na akademiju ovu za glumce, ja odoh na muzičku akademiju. Ja sam sanjao, između ostalog, imao sam jedan san drugi, da budem dirigent. I ja sam, apsolutno sam uveren da bi bio primljen na muzičku akademiju. I onda, eto, sudbina je tako htela, što bi rekla ona pesma, i tako dalje, tako da... A kako su tvoji prihvatili, jer to je dosta neuobičajeno u selu, obično kada deca idu na neko školovanje, žele da se školuju za neko ozbiljno zanimanje, tipa lekar, inženjer, pravnik, advokat, nešto tako. Kako su tvoji doživjeli, jer umetnost nije baš bila prihvaćena kao dobar izvor sredstava, dobro usmerenje u životu? Pa tu ima jedna mala predpriča opet. U mojoj porodici se, kad sam ja imao 11 godina, dogodila jedna velika tragedija. Moja rođena sestra, Radmila Bajić, je ničim skrivljeno, Božijom voljom, znači, preminula od karcinoma. Moja majka je bila veliki heroj, takođe i moj otac, koji, nažalost, verovatno ne može da gleda ovu emisiju, jer ima samo nacionalne programe, a ima danas 92 godine. Pa ćemo... 92 godine i dalje je, hvala Bogu, s ove strane, duge, na selu je, gledamo ga, pazimo ga, čuvamo ga. A onda su oni bili pred velikom dilemom. Jer praktično tri godine pre, četiri godine od završetka moje osnovne škole, kada je trebalo da se kao iz centrifuge izbacim i da odem iz svog sela negde u svet. Jer za mene odlazak u Niš bio odlazak u svet. To je bila velika jedna muka i dilema. Moja majka je odigrala presudnu ulogu tu. Ona je
pošto da ne ispadne sada da se, ne daj Bože, neko rasplače i da, ne daj Bože, sada to bude previše onako, kako bih rekao, tugaljivo. Ali ja sam rođen u vrlo siromašnoj porodici. Ja sam zadojen projom i ja sam bio dečak koji je beli hleb jeo samo kad je Božić, Vaskrs i kad nam je slava. Ja sam rođen u kući, dolmi, vaši gledalci, neki tvoji gledalci znaju šta je to, znači u sobi gde je dole bila zemlja i tako dalje. Mi smo imali vrlo malo zemlje. Ja sam rođen pored Morave koja ima predivne oranice i ravnice, ali opet je mnoga dugo priča. Moj pradeda je poginuo na odbrani Beograda 1915. Moj deda je ostao siroče, njega su stričevi odelili, dali su mu najgoru zemlju i najmanje. I moja majka je imala, bila je veoma pametna žena. Ona je bila seljanka koja je završila 4 razreda osnovne škole. Ime joj je Vera. Ona je imala svest o tome, o vremenima koja dolaze, o budućnosti, o neophodnosti da se mladi školuju i tako dalje. I ona je ubedila mog oca i onda su oni od znoja svog, kog su cedili na tim njivicama od tih plodova koje su mogli da uberu, da moja majka svake subote nosi u Trstenik na pijac. Imali smo jednu kravu i malo kajmaka i tako dalje. I ono što oni uštede, oni su me slali, su mi da bi se ja školovao. Ajde i da kažem to, moj otac je divno pevao. Znači, to neko zrno ovo sada uopšte umetnosti vuče još preko mog oca, od mog dede, deda Mirka, koji je svirao čemane kao seljak. A moj otac je divno pevao i u to neko vreme, baš mog školovanja u Nišu, pa i kasnije u Beogradu na studijama, on je bio je pevač kome su predviđali veliku karijeru. Prvi put se sreo s Miroslavom Ilićem, koji je počinio karijeru u Mrčajevcima. Miroslav peva u jednoj kafani, a on u drugoj. Kod mog oca u kafani je ovako gužva, kod Miroslava ima, ali nema toliko. I onda, znači, i otac je zarađivao, udarao je u bas. I tako dalje. I tako da je to neko, to je to neko zrno koje se proklijalo i onda je, eto, onda prvo, znači, Niš kao grad moje rane mladosti, nakon toga Beograd i posle toga već je išlo svojim tokom. A dok si to pričao, dok sam čitao tvoju knjigu, uvek sam se pitao kako si se ti snašao dolaskom, jer Niš je bio Velegrad u odnosu na Medveđu, tek Beograd, i kako nisi skrenuo raznoraznim izazovima koji su pred pubertetlijom vrlo atraktivni. I sad vidim u stvari da je to bila jedna velika odgovornost prema roditeljima koji baš su... Baš tako. Ja sam u stvari nešto što u tom duhu na neki način smo, moja Milena i ja, vaspitavali našu decu. Mi mislimo, i ja sam mislio i moja supruga, znači da ono iskustveno, što na neki način možda iskonski, nismo ni svesni, prenosimo od svojih predaka, da moramo učiniti sve da naša deca budu bolja od nas samih. I taj, da tako kažem, moment odgovornosti je jako važan. Ja sam sve vreme imao jednu motoriku, mentalnu, kao mladić, kao mlad čovek. I kasnije, znači, i kada sam se oženio, kada smo Milena i ja krenuli u zajednički život, znači da ja moram nadomestiti mojim roditeljima taj jedan ogroman gubitak, da im moram im obezbediti radost, spokoj, mir. Ja sam, na primjer, od svog prvog honorara za film Sarajevski atentat, koji sam dobio, ja nisam kupio motor biciklu ili auto ili ne znam šta je. Ja sam kupio mojoj majci električni šporet i kupio sam joj mašinu za pranje veša, da ne bi prala veš u koritu. I tako. I na neki način, rekao bi da je to jedna životna maksima. To je nešto što čovek nosi u sebi i to je nešto što, moram da kažem, makar to delovalo gordo, za neke možda i prepotentno, to je danas Radoš Bajić. Znači, na tim vrednostima, definitivno, ono što ponesemo iz kuće, ono što su nam
genima preneli naši roditelji. I ako to uspemo da očuvamo, ako je to dovoljno jako, onda se ne može ni desiti da stvar skrene, da ode pogrešnim tokom. A inače, već ako je pitanje kako sam se suprotstavljao mogućim posrnućima i skretanjima u neke sfere života koje ne bi bile dobre kad sam došao u Beograd. Ne treba zaboraviti da sam ja došao u Beograd 72. godine. To je bio onaj Beograd gde si mogao da u svakom parku, ispod svakog drveta prespavaš i da ti se ništa ne desi. Znači, mi smo svi kritični i ja sam vrlo često kritičan prema vremenu real socijalizma ili već nekog komunizma koji je evoluirao u režiji Josipa Broza, kako je evoluirao u ideološkim opcijama i svega toga, koje su nas mnogo koštale. Ali, s druge strane, znači, to neko vreme, znači, neke globalne društvene discipline, znači, reagovanje društva na poroke, na sva zla kojima smo danas obasuti. Dobro, ali pazi, i onda je bilo i poroka i zla. A ne toliko. Ne bih rekao. Možda, Ivane, u tvom okruženju. Ti si ipak dete Beogradsko, tako? Došlo je do demokratizacije iz zala i poroka. E sad, to je ta priča i to je, recimo, normalno je kad si u pubertetu da počneš da piješ, da počneš da se možda neodgovorno ponašaš i tako dalje. I to je, recimo, što se dešava određenom broju klinaca koji dođu u veliki grad, ponese ih takav neki lagodni život velikog grada koji ima negativne strane, da je to i alkohol ili droga ili nerad ili kartanje ili ovo ili ono, jedan taj neki lagodni život koji ti izgleda onako fantastično lak, koji te na kraju uništi. Kod tebe je to bilo sasvim drugčije. Tebe je vodila ta neka odgovornost i želja da uspeš kako bi mogao da vratiš svojim roditeljima to što su oni žrtvovali zbog tebe. Isti taj model ponašanja kasnije mogu da primetim i u tvom odnosu prema porodici, jer ti u svojoj knjizi vrlo često navodiš da su glavni motivi za tvoje drastične životne odluke bile da obezbediš porodicu. Apsolutno, da. Pre svega, ja ne mogu da se setim da sam ja u mom životu napravio bilo kakvu neprijatnost mojim roditeljima. A istovremeno, nešto na što sam veoma ponosan, takođe ne mogu da se setim da su Nedeljko i Jelena, naša deca, meni i mojoj Mileni napravila bilo kakav problem u životu. Ovo možda dragim gledaocima koji gledaju ovo večeras... Ako neko gleda. Ako neko gleda, možda gleda ove stotine drugih. Možda gledaju fudbal neki, tako. Da, da. Ovo možda sad to deluje, ali to je u istinu tako. Da, ja ne smatram da treba da se busam u prsa i da se hvalim zbog toga, ali sam veoma budno ja vodio računa o svemu tome i moja supruga. S druge strane, znači, ipak vraćam na ono zrno, na ono seme, na ono što proklija, znači ono što čovek, znači, naš narod je rekao da iver ne pada daleko od klade. Znači, da kruška pod krušku pada. Tako da, ali normalno, znači, ako bi u jednoj reči komentarisao šta je to što imamo danas, znači, moja Milena i ja danas imamo četvoro unučadi. Imamo dva dečaka koji su u osnovnoj školi, niži razred, imamo dve devojčice koje su krenule sada u gimnaziju. I znate, to je jedna, da tako kažem, jedna stalna, jedna ispravna komunikacija, pre svega roditelja, a onda i babe i dede, naročito sa njima, dede, da se taj jedan put ispravnosti, normalnosti, onoga kako je Bog rekao da to sve ima smisla, jer je to zapravo najveći uspeh svakog čoveka. Ja bih samo jednu stvar dodao,
Više puta sam to isticao, pa zašto da ne kažem i u tvojoj ovoj divnoj emisiji. Ako bi se sučelila sva moja karijera i sve što sam profesionalno uradio, s jedne strane, i s druge strane, moj životni rezultat koji je moja i naša porodica. Za mene je mnogostruko važnije ovo što je desna ruka nego ovo što je leva ruka. Ajmo nešto lakše sada. Ajde. Sam kažeš u knjizi svoje, znači govorimo o tvojoj monografiji koja je sad nedavno izašla, govoriš o tome, kad pričaš kako je to moguće da si ti od tih 520 bio jedan od 13 veličanstvenih koji su primljeni. Da. I sam kažeš da je možda zato što si bio ovaj lepuška, zgodan momak, visok, lep i plav, ovaj, i da je to možda prevagnulo. Pa dobro, ajde, mogu da kažem. Otprilike važi neko pravilo da glumac treba da bude lep. To ne znači da glumci, šta znači uopšte, šta znači lepota? Šta znači biti lep? To je vrlo uslovno. Ali da mora da ima, da nosi nešto i da postoji aspekt fizičke lepote i postoji ona lepota koja je tu, u duhu, u tome, u karakteru, u emocionalnosti, u nečemu što, u bogatstvu jedne percepcije. Nemoj da se sad pravdaš. Nego. Molim, ne pravdam se ja, ne govorim ja o sebi, ja govorim generalno. Znači, to je to. E sad, a druge strane, u istinu, imajući u vidu to, ako se vraćamo na početak, da sam ja bio prvo muzički obrazovan, da sam ja svirao, da sam ja pevao, da sam ja pristojno izgledao. Pazi, ne mogu ja, bez obzira što su na početku karijere tinejdžerke 70. i 80. godina se utrkivale ko će dobiti više pluseva. Da li Zdravko Čolić ili ja, zamislite, on je stvarno mnogo lep čovjek. Je... Ne, ne, ozbiljno, bio je neki omladinski list Zdravo, koji je štampao postere, pa to kao, i tako dalje, i tako dalje. To nema u knjizi. Uzet budi rečeno, i mene su sačekivale buljuci, devojaka, i tako dalje, i tako dalje. Eto, to je bilo. Ali sada, kao što vidite, ovaj Zdravko, koga vrlo poštujem i cenim, možda veliki umetnik i veliki pevač, i divan čovjek, on je ostao i dalje to, a ja, vidite, ovi gabariti, John Wayne i tako, ovo Inje i tako dalje, ali ja nekako, meni dobro se osjećam u tome u čemu jesam sad. Znači, bitno je da glumac bude, da izgleda dobro. I mi smo imali jednu profesorku, koja je bila naša profesorka, vodila je klasu, velika, divan pedagog, veliko ime, znači kao profesor i pedagog, Ognjenka Miličević. Ona je bila profesor koja je jako, ona je o tome i govorila, znači da govorila je o tome da glumac mora da ima talenat, dar, mora da ima jednu pojavu, jedan ekspresivnost u nastupu i da izgleda dobro. Ja sam bio stvarno, onako, ajde, visok, mršav, tanak. Vidim i sad fotografije iz mladosti. Bio sam lep dečko. Dečko koji obećava? Da, da, da. A tvoja generacija je dosta ovako iznedrila dobrih glumaca. Bili je zajedno kod tebe i Bogdan Diklić i Lazar Istovski, koji dan danas traju. Pa ja mogu da kažem da... I vi ste čak imali bend. Ivane, ja mogu da ti kažem da si pomenuo trenutno dva velika i najveća naša srpska glumca. Mislim, zbilja naša klasa je bila vrlo darovita, vrlo talentovana. Pored njih tu je bila Gordana Kosanović, koja je mlada, rano umrla u 33. godini. Veliki talent koja je napravila karijeru i u Nemačkoj, i u teatru. Tu je bila Snežana Savić, koja je također izgledala sjajno i napravila lepu karijeru. Tu je bila Zlata Petković pokojna. Duša me boli kad govorim o mojim kolegama, da govorim u prošlom vremenu, zato što, eto, izgubili smo iz moje klase od nas 13-oro, izgubili smo tri.
ili četiri, da, četiri, četvoricu, četvoro kolega. Umro je Slavoljub Fišeković, glumac iz, rodom iz Kragujevca. Bio je u pozorištu Boško Buha. E, da, tvoje pitanje je bilo o orkestru. Mi smo na fakultetu osnovali orkestar, čiji sam ja bio kapelnik. Zvao se Radilafi. Po početnim slogovima naših imena. Ra Radoš, Di Diklić, La Laza i Fi Fišeković, Radilafi. I mi smo svirali na akademiji, a imali smo i profesionalne nastupe. Ovoga, svirali smo, nismo svirali sahrane. Samo svadbe. Znaju negde da kažu ove druge kolege. Mada Dik nije išao na nastupe sa nama, on je samo na akademiji sama svirao. I pošto nismo imali bubnjeve, Dik je odlično svirao na bubnjevima, udarao izvanredno. A onda su tu bile neke stolice, neke improvizovane od rekvizite, nešto i tako dalje. Ali smo Dikli, ali smo Ristovski, ja i Fišeković i još jedan pridruženi član, Dule Lončarević, pravnik. Bio je kasnije na visokim funkcijama u tužilaštvu Srbije. Divan jedan čovek, on je svirao gitaru. Jedan od najvećih nastupa naših i gde smo imali brodolom veliki, mi smo svirali svadbu Dušku Kovačeviću, našem najvećem živom dramskom piscu danas i akademiku, gde smo se proslavili tako da je svadba prekinuta. Jer su se Sremci koji su bili u svatovima od Dušanove supruge familija lepo podnapili, onda su sifonima počeli da udaraju po debelom staklu hotela Elektrovojvodina. I Duško dotrči kod mene i kaže mi na uvo, Radoše, molim te, prekidam ovo, ovi će da polupaju sve živo. Lepo je to sve bilo. Sve je to bilo fino, ali ima tu dosta i tuge i sete. Ja inače ne spadam u ljude koji kažu, e, da su mi one godine, e, kad bi mogao da se vratim ovde on. Svaki dan kome idem u susret, njemu se radujem. Sred bivših dana koji su bili nekada, kao i u svakom životu, puni čemera, puni borbe, padova, drame, a i puni radosti, njih se samo sećam. Ali na neki način, prosto, ajde, pošto si pored sijaseta poslova koje radiš jako dobro, gospodine Ivane, dragi prijatelju, ti si izvanredan domaćin u ovoj tvojoj emisiji, pa si me malo otvorio dublje. Moram ti reći da danas, kada govorim o svojim kolegama, klasićima, o toj jednoj romantici, o toj jednoj lepoti, poetici, o tom jednoj mladosti koja je bila čista kao suza i o tom našim druženjima i radostima i tako dalje, osjećam na neki način jednu dešperatnost zato što smo se pogubili. Zato što je život to sve samleo. Ja, na primjer, nisam bio na sahrani Slavoljuba Fišekovića. On je umro čovek pre 5 godina, izgubio se, igrao je u Selu Gori, ja sam ga zvao, igrao je Jablana, jednu vrlo lepu ulogu. Ja vidim, nema ga nigde. Ja sam pre 10-15 dana saznao da je čovjek umro. Ja nisam bio na njegovoj sahrani. Meni je jako žao zbog toga, mene duša boli. Tako da, valjda je to sve život, tako da svi idu svojim putevima, svojim problemima, svojim, tako dalje. Tako da, ne mogu da se pohvalim da danas se viđam i pijem kafu s mojim klasićima. Među nama je sve sasvim normalno. Ne postoji ništa sporno. Ali dugi niz godina sam bio onaj čovek koji je animirao, koji je zvao, koji je pozivao. Sve moje kolege sam uvek zvao da igraju kod mene. A oni tebe? Ne. Ajde nešto, jedan kolega, neću mu reći ime,
me nešto bio kao zvao za jedan svoj projekat, ali to je sve bilo smešno i tako dalje. Tako da, ali eto, to je prosto to tako. To je život. Da, to je tako. Selavi. Da se vratimo, znači preskočit ćemo ovaj period posle akademije. Ivane, izvinjavam se vama i gledalcima. Ako nešto puca u tonu kad se nakašljem, nije korona, ali pre desetak dana neko čudo je bilo, prehladio sam sve. Tad smo i otkazali. A tako ako puca, da tonci znaju da to pucaju moja pluća. Dobro, nema da pucaju pluće, još si mlad. Preskočit ćemo taj jedan meteorski uspeh, odnosno taj meteorski deo tvoje karijere posle filma, prvog filma gde si igrao pod rediteljskom palicom Veljka Bulajić, Sarajevski atentat, taj deo, i dolazimo do recimo nekih 80-ih godina kada ti krećeš nekim drugim putem, kada si ti odlučio, recimo 70-ih godina je bio san svakog glumca da dobije stalni posao u pozorištu i plus tu i tamo radi neke tezge. Tebi to nije bilo dovoljno, zato što nisi hteo da zavisiš od neke plate koju ćeš dobiti, nego si ušao u jednu vrlo nesigurnu oblast, a to je neka vrsta privatnog preduzetništva. I tada počinješ ti da se baviš raznoraznim stvarima koji su možda povezani sa glumom, ali ne za ono za što si se školovao, je li tako? Počinješ da krećeš u sopstvenu produkciju. To je tada bilo dosta revolucionarno. Pa jeste, da. Prvo, znači, ja sam bio na toj jednoj velikoj klackalici, praktično na završenoj akademiji, kad sam dobio poziv da postanem, da potpišem ugovor i da uđem u stalni radni odnos u najbolje naše pozorište, Jugoslovensko dramsko pozorište. Paralelno sa tim, ja sam dobio poziv da igram glavnu ulogu u filmu Beštije, velikog reditelja Živka Nikolića, ajde da kažem, našeg Fellinija, stvarno je napravio izuzetne filmove i kasnije. Ja veoma volim teatar, ali nažalost, pošto moja Milena i ja smo vrlo brzo posle jedne divne studentske ljubavi formirali porodicu, ja sam se oženio i nama se ubrzo rodio sin Nedeljko. Znači, i onda ja, obzirom da u Beogradu nisam imao stolicu, a kamoli elementarne uslove za život, znači ja sam shvatio da ja nemam uslova da vežbam glumu u teatru od 10 do 2, da odem negde na ručak jer nemam gde, da bi uveče došao u pozorište da bi igrao predstavu. Ja sam shvatio da ja moram da krenem svojim putem. To je jedan bitan trenutak u mom životu. Da. Ali u svemu tome, mene je snažno pratila, kao što me prati Gospodu Bogu hvala i danas, moja Milena, i da je to naša zajednička odluka. I uzgred, ali zapravo to nije nešto što bi se reklo uzgred, ali to otprilike gledalci znaju, jer ja to uvek volim da kažem, bez te jedne podrške moje supruge u tim najmlađim danima našeg zajedničkog života, početaka, pa u razvoju moje karijere, bez njene podrške ne bi ni pola bilo od svega ovoga. Kad je u pitanju produkcija, znači ja u produkciju krećem u istinu među prvima. Negde to je bilo 80-ih godina. Znači, u okviru tadašnje, prema zakonskoj regulativi, mogućeg načina organizovanja umetnika trajna radna zajednica ili privremena radna zajednica. To je znači pravno lice koje se osnuje, zakonodavac je to dozvolio, nije bilo privatnih preduzeća uopšte, da se napravi jedan projekat pa se onda gasi. Ja sam krenuo u to i mogu da kažem da kasnije, bez obzira što je stariji kolega i svakako znači, po svemu i po opusu bio je značajniji od mene. Ljubiša Samardžić je krenuo sa svojom filmskom produkcijom i onda je to posle počelo. Znači, moja ta firma se zvala Kvit Podium. Znači, onda smo radili, to je bio procvat video kaseta stvaralaštva. Tada su se videorekorderi delili preko sindikata. Znači, ko nema video, svaka kuća. To je bila jedna revolucija. Znači, jedna ogromna ekspanzija, jedna
tehnološka istovremeno komercijalna ekspanzija, gde su svi trebali nešto da gurnu unutra, da bi mogli da gledaju. Da objasnimo gledalcima da se tu gurala kaseta. Kaseta, ne, da. VHS kaseta. I evo vidite. A istovremeno to je bilo vreme kada je, na primjer, kada su velike firme, PGP, Jugoton i tako dalje, na neki način počele malo da padaju. I nekoliko godina, pa jedno 7-8 godina, po broju prodatih videokaseta, znači ja sam bio iznad čak i PGP-a. To su bili razni sadržaji. Znači, filmovi, radili smo, na primjer, dokumentarno igrane programe sa našim folklorom. Moram reći, i dijaspora je bila takođe veoma željna toga, pa smo i tamo plasirali to. I tu je počelo jedno zrno mog producentskog rada. Preduzetničkog rada u tome. I tu su sa tim praktično je krenuo jedan egzistencijalni, da tako kažem, oporavak, jedan razvoj. Ajde, prvi stan u koji sam se uselio sa mojom Milenom i sa decom, koje su bila mala, je stan na Miljakovcu koji sam pravio od zajedničkih prostorija i od prostorije gde se drži đubre u prizemlju. Lično sam izbacivao kante za smeće i lično molerisao sa Milanom, lepio tapete i da bi tu mogli, i borio se pritom sa kućnim savetom, Savezom komunista, SSNR, Subnorom, tu su živeli stanari koji su od Subnora dobijali stanove i koji su bili protiv. Mada ja nisam ušao tamo kao hajduk, nego sam ušao na osnovu rešenja zajednice kulture grada Beograda. Jer se tada grad Beograd lepo setio da umetnicima, kojih je bilo puno, slikari, književnici, pesnici, glumci, reditelji, koji nemaju stanove, da se veliki broj zajedničkih prostorija pretvori u stambene jedinice, ateljeja. To je bila jedna velika akcija da su mnogi ljudi prvi put ušli u svoje kuće i dobili krov nad glavom. Često si u životu donosio neke odluke koje su bile izuzetno hrabre. Ja se često sam zapitam kad tako neke hrabre odluke donosiš koje su na granici ludosti. Koja je razlika između hrabrosti i ludosti? Jer recimo po nekim standardima to kad nisi prihvatio takav neki put klasičan utaban, to je bilo ludost. Čoveče, ti si ludbe što ne radiš ovo pa ćeš raditi tako. Međutim, ti si imao tu neku želju, viziju, ludost koja te natrela da uđeš u vrlo riskantne poteze koji su se isplatili. I kasnije u tvom životu ti si davao, uzimao kredit na svoj stan, kuću, da bi snimao neke filmove. Normalno. Koja je ta razlika između hrabrosti i ludosti? Jer se to tek zna naknadno. Pa ja moram da priznam da... Ne znam, mislim, na neki način mene je uvek vodilo neko vjeruju. Vodilo me neka, ajde kažem, sila da ja verujem u put koji sam odabrao da će on biti dobar. Znači, normalno udarao sam glavom u zid, ali sam se brzo i vraćao. A na neki način ne bih želeo da cela ova moja ispovest bude, ajde da kažem, loše shvaćena. Naprimjer, ja sam zapravo svoj život upario onog trenutka kada sam se venčao sa mojom Milenom. Mi smo zajednički donosili odluke. I mislim, takođe i moja Milena je iz slične priče, samo što je ona dete iz radničke porodice, izašla iz garsonjere na Karaburmi sa 23 kvadrata, gde je živela sa majkom i sa sestrom. Znači, takođe, izašli smo sa dve viljuške i dve kašike i tako da. Tako da smo mi zajedno donosili te odluke. Ali tačno je da ja sam u svom životu imao najmanje 4-5
velikih drama, velikih kriza, da smo praktično išli po ivici provalije. Međutim, ta jedna snaga, jedna velika borba, jedna trpeljivost i jedno osjećanje, da tako kažem, da mora postojiti negde pravda neka. Da ako si, ako imaš dobre namere, ako svim ljudima sa kojima radi želi dobro, onda će svevišnji da te sačuva od zla. Ivane, ja sam verujući Srbin. Normalno, ne verujući način da zastranim u veri, ali sam jedan normalan, običan Srbin, kao i hiljada i stotine hiljada ljudi koji valjda, kojih ima. Znači, ja na neki način se obraćam i u najtežim svojim životnim trenucima ja se obraćam Bogu. Bogu i obraćam se toj nekoj višoj sili koja rukovodi svima nama. Ja u to duboko verujem. Ja sam imao, na primjer, trenutak kada se moja Milena razbolela. Ona je bila vrlo mlada tada. To je bilo pre 25-6 godina. Znači, i kada je ona nakon operacije karcinoma, kad je ona prima hemoterapiju, najžešću, ja vidim da se topi. I ja vidim da ona je pala ispod 50 kilograma. Deca su bila, nisu bili mali, bili su tako već u pubertetu, Nedeljko i Jelena. Ja sve njih umirim i proverim da li spavaju. I ja onda izađem, vedra noć, zvezdano nebo. Ja sam sam. Kasna noć, posle pola noći. I ja pogledam u nebo i ja se pomolim Bogu i kažem, Bože, pomozi. I meni je Bog pomogao. Moja Milena je izgurela. I onda je nastupio jedan period života, prelep i tako da. Znači, naveo sam ja najdrastičniji jedan primjer. Sa istim osjećanjem, znači sada, znači to što čovjek ima u sebi, ja sa istom snagom, energijom, emocijom, verovanjem, ja ulazim i u kreiranje onoga što treba profesionalno da uradim. Znači, da moram verovati u to. Znači, zato bi, kada sam ja u pitanju ludost eliminisao, nego jednosnažno vjeruju i nema nazad, guramo napred. To je jedan san koji se kasnije oživi. To je jedna vizija koja te nosi. To je nešto, ono što sam te pitao na početku emisije, šta ti je pred očima kad legneš? To je takav neki san koji te tera da ga ostvariš. Da, upravo je to. Pa da nema snova, ja ne znam šta bi jedan ljudski život vredeo. Druge strane, da ne daj Bože bilo ko ne pomisli da je moj život bajka i da ja to tako sam donosio samo ispravne odluke i da je meni samo cvetalo cveće. Nije tako ni bilo, a druge strane nije tako ni danas. Jer i danas smo u borbi. Znači, mi moramo da se okrećemo pozitivnim stranama života. Mi moramo da sledimo nadu. Jer, znači, prometejska nada, ona kad, ako nestane, onda nema, prestaje, presahne motivacija za životom. Znači, najteži bolesnik, ako ima najgoru moguću dijagnozu, ako ne veruje da će da ozdravi, to mu se neće ni desiti. A nada je ta koja nas drži i koja nas tera napred. S tim što opet dosta stvari iz tvog života je u stvari posledica težnje da se napravi nešto, da se pobegne od nečeg lošeg. Praktično, neki kažu, udobnost je neprijatelj dostignuća. Mnogi ljudi koji su živjeli udobno, verovatno nisu bili toliko motivisani kao ti, da se pokrenu i da prave tektonske poremećaje, odnosno kvalitativne skokove, kako bi iz jedna išli u drugu, iz drugog u treće i tako dalje, kako bi pobegli od tog nečega što ih je pritiskalo. Se slažeš? Ne, ja se apsolutno slažem. Ali s druge strane, otprilike, ja ne znam čoveka čiji život je samo ovako.
Znači, to je prasto. To je samo na filmu. Znači, ta Njegoševska, da čašu meda još niko ne popi. Što je čašom zvuči ne zagreči. Ko to ne razume, on stvarno ima problem sa razumevanjem života. S druge strane, u istinu, ali stvarno, Ivane, vrlo kratko trajemo. Znači, mi kad pogledamo, mi mislimo da smo mi tu danas i da je to nešto ekskluzivno. Ne. Ljudi su živeli hiljadama godinama pre nas i žive danas i živeće i dalje. Mi smo tu u ovom svetu i na ovoj zemljinoj kori i tu gde jesmo. Moje osjećanje je osnovno, to je moj životni kredo, da smo dužni da učinimo koliko god možemo da poboljšamo svet oko sebe, da ostavimo nešto iza sebe, da ostavimo neka dobra dela, da ostavimo pre svega dobru porodicu i da ostavimo, da damo doprinos globalnom čovečanstvu u smislu da jednoj humanoj dimenziji življenja, znači intelektualnih bića koji se zovu ljudi. Znači, a druge strane, nažalost, ako bi svi ljudi imali taj životni prosede, mi bi zbilja bili u raju. Ali život nije raj, mi nismo u raju. Mi, nažalost, imamo znači, ljude koji su opsednuti destrukcijom, zlom, mržnjom, pohotom, gramzivošću, alavošću. Mislim, nažalost, i onda ti kad pogledaš, to se kreće od nekog najbliže komšije kog imamo, pa do ovih globalnih razmera, ovih ljudi koji vode svetsku zajednicu, koji raspolažu ogromnim resursima, koji imaju nedovoljno i bogatstva i kapitala i para, koji hoće još i teritorija i prostora i svako dalje, koji gaze, znači, preko ljudi kojima je ljudska krv, smrt, patnja, jedna normalna stvar koja se knjiži kao rashod, a oni idu prema svojim ciljevima. Znači, u širokom spektru ta dva aspekta su sučeljena. Kao u šahu, crne i bele figure. Znači, ja sam srećan i radostan da sam među ovim belim. Zato si Radoš. A to je i moj večerašnji domaćin. Zato si Radoš. A pitanje jedno, malo pre si rekao, citirao Njegoša, niko čašu meda ne popi da je čašom žuči ne zagorči. Ti si imao dosta tih žuči u svom životu. Imao si stvarno filmske scenarije padova, ali si nakon toga uspevao da ideš napred. Šta si najviše naučio iz svojih neuspeha? Zato što neuspeh je sastavni deo života i pametan čovjek može nešto da nauči, tražeći odgovor u greškama koje je on napravio na prvom mestu. Pa ja moram da kažem da kada sam ja u pitanju, ja mislim da ja u istinu nemam razloga da sobstvene padove kojih je bilo knjižim kao sobstvenu grešku i sobstvene loše procene i tako dalje. Rekao bih da smo svi mi na izvestan način žrtve određenih društvenih okolnosti i lomova kroz koje smo prolazili zadnjih 50 godina. Jedan od najvećih lomova koji se desio, na primjer, u mom životu, je okolnost da ja još uvek visok, još uvek mlad. Još uvek sa 85 kilograma. Uspešan, snimam 3 filma godišnje, imam divnu porodicu, dobru decu, znači i tako dalje. U raspadu jedne iluzije koja se zvala komunizam, znači jednog dana dobijam poziv da dođem u CK i gde mi se saopštava da sa najvišeg mesta je odlučeno da ja sam odabran da budem član direkcije Jugoslovenske levice u osnivanju. Tu vest mi saopštava i sprovodi nalog general
Stevan Mirković, ljudina, markantan, snažan, u jednoj kancelariji koja izgleda kao objekat za Vajdine filmove. Ogroman sto, prazne stolice, on tamo u čelu stola, samo slika Slobodana Miloševića. Kao kod Putina sada. Molim? Kao kod Putina u Kremlju. Pa verovatno, nisam bio kod Putina. Na slikama si mogu da vidiš. Pa bi, verovatno će me zvati i on. I ja, i šta sad? S jedne strane, ajde sada sa distancom od 30 godina, 40, koliko, 30 ima, ne. S jedne strane imaš beneficije, novac, privilegije, DB te čuva, automobili, no, radiš šta hoćeš, snimaš šta hoćeš i tako dalje, silu, a s druge strane šta imaš? Prst na čelo. I ja odem i posle dva dana, dan dva, koliko smo se dogovorili, da ja kao razmislim, ja kažem, hvala vam, druže generala. Zahvaljujem svima koji su me predložili i tako dalje. I onda šta? Onda je to moj pad. Onda dolazi direktiva. A šta je to bilo? Padale su glave. Ljudi su nestajali. Samo čuješ, nema ovoga, nema onoga. Znači, da narecitiram kako je to sve bilo. Ko je smeo da kaže ne? I onda svuda putača. Podele se rade za filmove, reditelj hoće da ja igram. Imao sam takav slučaj. Planirao je jedan reditelj, neću reći ime, da igram glavnu ulogu u jednoj televizijskoj seriji velikoj, onda me zove, kaže, šta si to napravio? Šta je bilo? Sve zatvoreno. Svuda. I onda, šta? Onda ja kažem, prst na čelo, ja i moja supruga kažemo, čekajte, deca, treba nešto da jedu, da piju, da treba da živimo nekako. I onda ja donesem odluku 96. godine da napustim profesiju. Hvala vam, ja kažem, gospodo, izvolite, glumite. Tada, znači, jedan od najomiljenijih jugoslovenskih glumaca, popularan, voljen, slavljen, itd., itd., sada, itd. Ja kažem, doviđenja. I od 96. do 2006. 10 godina, jedna decenija mog egzila. Ne mislim da je srpska kinematografija mnogo izgubila. Ne mislim da je velika šteta, ali sam ja izgubio. Ja sam svesno rekao ne. A onda šta se događa? Događa se 2000. godine, znači, komunizam odlazi u istoriju i onda dolaze demokratske promene. I onda me opet nema 5 godina. A zašto? Pa zato što su vinovnici, osvajači slobode demokratske trebali da naplate, da ispostave fakture za svoj doprinos. Nije se moglo prići, znači i tako. Tek 2005-2006. godine, znači, ja donosim odluku da se vratim na profesiju, u profesiju. Tako da je to to. Ali to je zbilja jedan, mislim, jeza nam prolazi niz kičmu i meni i svakom mislećem čoveku, kad se setimo uopšte tog život perioda kroz koji smo prolazili, ratovi, nesreće, nemaštine i tako dalje. Ali smo nekako preživeli. Ali tu opet važi ono što nas ne uništi, učini nas snažnijim, je li tako? Pa tako je, upravo tako. I šta danas, si ti naučio primjer iz toga? Šta je tebe, čime te je to obogatilo, taj težak period, to loše vreme? Pa ne, upravo tako. Obogatilo me je... Ono te nateralo da budeš još kreativniji? Da. Evo kao, obogatilo me u smislu, znači da mogu da preživim, da mogu da pobedim. Da, znači, normalna stvar, pa kako, pa ja volim svoj posao. Ja volim posao, znači, da volim da snimam film, volim da, i tako dalje, i tako dalje. Ali, znači, ja sam se racionalnu odluku doneo, znači, da ja idem jednim putem, znači, koji će da podrazumeva pre svega egzistencija, opstanak moje porodice. Tako da, bilo je tu raznih stvari. S druge strane, u tih 10 godina bilo je veliki turbulencija.
o kojima sam ja javno govorio. Mislim, ja nemam nikakve tu... Ja nemam nikakav razlog. Ja se osjećam malo kao onaj starac u Hemingwayovom romanu Starac i more, koji je uvatio najveću ribu, pa mu je kako je vuko, ajkule mu pojele. Znači, ja ne mislim da sam ja, ajde da kažem sada, Čiča Gorio. I da sam ja sad neko sedi da ti sada Radoš ispriča. Ali zbilja iskustveno, moj životni put je toliko bogat, raznolik i druge strane, on je i dramatičan, ali je on je bio uvek na liniji istine, na liniji čestitosti i poštenja. Između ostalog, u poslu koji sam ja radio od 96. do 2004. ja sam bankrotirao. Ja to uopšte ne krijem. Ja sam radio posao spoljne trgovine i uvoza mineralnih đubriva. Ja sam shvatio da od nečega moramo da živimo. I ja sam ubrzo, znači, postao jedan od najvećih uvoznika mineralnih đubriva iz Rusije, iz Rumunije, iz Austrije i tako dalje. Znači, tako da u jednom trenutku, ajde da ga citiram, ja ulazim u luku Novi Sad, kod Miče, direktora luke, a treba da nam dođe brod drobe. I ja ulazim i pričam sa Mićom, a ulazio sam bez čekanja, jer sam bio veliki kupac. I posle 10 minuta ulazi veliki Radoman Božović, bivši premijer koji je ušao u privatni biznis. Ulazi i kaže, evo Radoša Bajića, evo legende, nigde ne možeš da prodaš džak u reje, svuda on ima bolju cenu. Stvar je vrlo jednostavna. Nisam ja imao nikakve paruštine. Ja sam praktično najviše finansirao sve to iz kreditnih linija i iz avansnih uplata kupaca, jer su mi ljudi verovali. Ali sam ja, pošto sam seljački sin, ja znam šta je krv i znoj, ja sam tim krajnjim kupcima, seljacima uvek davali smo uvek najbolju cenu, najnižu i tako dalje. Tako da smo stvarno... A onda, nakon toga, 2004. godine, ja sam bankrotirao zato što sam naišao na minu, koja je vrlo jednostavna. Uplatiš 800.000 dolara za robu braći Rusima i te robe nikad nije bilo, a nije bilo ni njih više. I to je to. Ali ti si pretekao, što je najbitnije. Molim? Ali ti si pretekao, pa što je najbitnije. Pa jesam, mada, da vam kažem, u jednom trenutku, znate, braća Rusi, prema kojima ja imam veliko poštovanje, i, znači, to je narod, veliki narod, narod Puškina, Dostojevskog, Rubljova, i već. Ali, s druge strane, znači, na primjer, ajde, malo je poznato, ja to makar nisam znao, da 70% strateških roba koje je Rusija tada izvozila, ili, ne znam da li je bio Sovjetski savez, valjda, ne znam. Rusija. A to je beton, betonsko gvožđe, cement, mineralna đubriva, kontroliše ruska mafija. U saradnji sa FSB-om i ruskom državom. Ne bi dalje. Ja sam u jednom trenutku kada mi je mesecima roba nije dolazila, a ovamo obaveze ogromne, smogao snage i otišao u Moskvu. I verovatno, obzirom da sam otišao u Moskvu, postoji neki kodeks i kod tih ljudi. Ja nisam s njima trgovao, ja njih nisam poznavao, ali su oni bili iza paravana. Meni je to sačuvalo glavu na ramenu. I nakon toga, Gospodu Bogu hvala, od 2005. Ja nisam ni u kakvom biznisu, ni u čemu, sem što radim posao koji radim, a u koji sam takođe ušao kad je selo gore u pitanju, ili pokojnik ili pukovnik. Ili sa štitom ili na njemu. Jer kad smo krenuli, niko nije mogao da pretpostavi šta će se dogoditi sa selom gore. Tako da, eto, to je ono vjeruju o kome ja govorim.
Namerno... A Ivana, samo još što bi ja rekao još. Da ćeš to biti ti ili vlasnici ove televizije, ne znam ko, ja ću vam na kraju ostaviti svoj account number. Čekaj, vi morate za sve ove ekskluzive... Aha, je li tako? Ja plaćam ručak na račun televizije. Idem u neki skupi restoran. Namerno nisam hteo da pitam o najvećem tvom delu koje je u javnosti poznat, gde se apsolutno identifikuješ za tim, to je čuvena serijal Selo goli, baba se češlja. Jer si mnogo o tome pričao i to je stvarno imalo fantastičan publicitet, ljudi dosta znaju. Međutim, mislim da je sada, da bi bilo lepo da pomenemo jednu osobu koja je dosta značajna, da je ta serija uspela da ugleda svetlo dana i bila ti je na neki način partner s druge strane. To je, navršava se sada 9 godina njegove smrti, Aleksandar Tijanić, koji ti je dao podršku kada je to mali broj ljudi verovao da će to biti dobra serija. Pa jeste. Zanimljiva stvar je da pre nego što smo nekako skrpili neki ugovor sa RTS-om, da snimimo prve 4 epizode, pilot. Selo gori je, su odbili svi koji su se bavili tada tim poslom. Između ostalo, Željko Mitrović i dan danas se krsti i kaže da mu je to jedan od najvećih promašaja u karijeri. Jer po nekoj liniji mogućnosti da tu dobijem šansu, prve razgovore neke smo imali sa njim. I on je odbio Selo gori. A kad smo skrpili jedva da uđem u te prve 4 epizode, nismo mi širokih ruku prihvaćeni na RTS-u. Naprotiv, uslov je bio da mi obezbedimo finansiranje za 51% budžeta, a da će RTS dati samo 49. I mi smo to nekako uspeli da obezbedimo. Snimili smo prve 4 epizode. I kad se desio vulkan, kad je proključao, Aleksandar Tijanić kao jedinstvena ličnost, zbilja u našim društvenim okvirima, ne samo kad je u pitanju RTS, jedan vrhunski esejista, novinar, publicista, već ne znam šta je, pametan čovek. Mislim da je Srbija veoma mnogo izgubila njegovim preranim odlaskom. On je tada na mestu RTS-a prepoznao potencijal tog projekta i nakon te prve 4 epizode, znači koje su ostvarile najveći mogući rejting ikada i share na našim prostorima, mi smo dobili otvorena vrata potpuno i onda raširenih krila. Ja sam sa svojim saradnicima krenuo i onda je Selo gori trajalo 10 godina. Mi smo došli do 101 epizode i stali smo na 101 epizodi, mada smo mogli to da teramo još, ali ja sam opet po onoj liniji uz Lusene ponizi, u dobru se ne ponesi. Ja sam rekao, bolje moja je odluka da stanemo na 101 epizodi. I danas ima veoma veliki broj ljudi, pošto se često reprizira i tako dalje, mene sreću ljudi na ulici i svuda, ljudi mole. I danas bi Radašin imao šta da kaže, i tekako. Ali, nažalost, 4, 5, 6 velikih mojih prijatelja i divnih glumaca, dragih kolega koji su bili stubovi nosači Sela gori, danas nisu među nama. Manda, Dragan Nikolić, Mirko Babić, Feđa Stojanović, Milija Vuković koji je igrao Mitra iz Dubiča, koga se još nisam setio, neka mi Bog oprosti. Tako da to je jedan, eto, rekli smo da nećemo govoriti o Selu gori, ali Selo gori je fenomen, društveni, sociološki. Mislim, to je stvarno, na neki način, ja sam praktično, sva ta muka i trpež kroz koji sam prošao u životu, on se izlio u Selu gori. Mada je Selo gori po žanru komedije, ali u stvari nije. Znači, Selo gori je... obzirom da smo zajedno u istom biznisu, tom poslu medijskom,
možda nije zgoreg, mada se to zna reći, da je Selo Gori ne samo najgledanija serija, nego najgledaniji televizijski program koji je najviše gledan, znači, od osnivanja televizije ovdje do današnjih dana. Znači, da jedna epizoda je imala share 72%. Znači, ni sahrana Slobodana Miloševića, ni utakmica Srbija-Hrvatska posle onih ratova. Đinđićeva sahrana. Ni Đinđićeva sahrana nije više gledana bila i tako dalje. Tako da je to stvarno jedan rezultat ogroman i tako će biti u istoriji će ostati. Radašin očito da ima dosta toga da kaže, s obzirom da smo dosta zašli u ovaj termin sljedeće emisije. Na kraju bi ja završio sa jednim pitanjem koje postavim na kraju svake emisije, to je taj neki fenomen naknade pameti, odnosno šta bi Radoš sa današnje tačke gledišta rekao mladom Radošu, šta da radi, šta da ne radi, šta bi uradio drugačije? Neki savjet koji bi mladi Radoš sa ovom mudrošću mogao da čuje i da posluša? Evo, vrlo jasno. Zvezde su mi bile naklonjene. Bog me čuvao. Išao sam kroz život linijom istine i pravde. Vodio računa da nikog ne oštetim i da svakom pomognem, što činim i dan danas. Imao sam ogromnu sreću da sam sreo svog životnog saputnika, moju dragu Milenu, s kojom sam stvorio jedno veliko bogatstvo, moju zlatnu porodicu. Nedeljka, Jelenu, a onda su došli Peđa, Ivona, a onda su došli Sofija, Lenka, Filip, Aleksandar. I Gospodu Bogu hvala, ja imam... To je ono što Bog vraća. I danas, ja sam danas, znači, deda, ja sam danas otac, ali ja sam danas i sin, još uvek. Pomenuo sam da moj otac starina od 92 godine još uvek njegovo srce bije. I rekao sam mu, ako bude dobar, da ću mu produžiti još nekoliko godina. Znači, u tom jednom delu ja ništa ne bi menjao. Sve što mi se desilo u životu, dobro je da se desilo. I padovi, i porazi, i pobede, i usponi. Znači, jednom rečju, ako je ovo neka vrsta lamenta i mog, a i u ovoj našoj divnoj emisiji, u ovom vrlo iskrenom razgovoru, ne pamtim da sam bio ovoliko otvoren i ne da nisam ništa krio, ni od koga nikada, ali nisam smatrao da treba da govorim o nekim stvarima. A to je, znači, ja molim svevišnjem Gospodu za zdravlje, moje porodice i svih ljudi. I molim se Bogu za mir. Pogotovo u okolnostima u kojima vodimo ovaj razgovor. A ovo šta bi u naknadnoj pameti ja možda malo doterao, nažalost, kao što nisam mogao da budem glumac u Jugoslovenskom dramskom, ja nisam imao vremena ni uslova da se više bavim sportom. Evo, na primjer, jedna banalna stvar. Nisam bio talentovan fudbaler, igrao sam ja fudbal, ali nisam tu bio, ali sam, na primjer, odlično igrao odbojku. I bio sam dobar srednji bloker. Ali nisam imao uslova. Sigurno bi se više bavio sportom. S druge strane, kad je odbojka u pitanju, apsolutno sam presrećan i čestitam našim devojkama na drugom zlatu svetskom. A ja očekujem da će u nastupajućem periodu mog života, rekao sam da ću raditi još jedno 5-6 godina, a onda ja inače volim da idem u lov, da ću nekada ići, da ću više ići u lov i da ću početi da pecam. Hvala ti puno. Dame i gospodo, bio je Radoš Bajić sa divnom ispovješću. Hvala ti puno. Hvala i vama, dragi gledalci, i tebi, Ivana.